od ulja i luk, tu se malo onako zamiriše fino i onda se dodaje paradajz, ono, pasirani ili domaći paradajz. Par kockica ovaj, ili jedna, dve kockice ovaj postnog buljona. Supu, kocki za supu, da. Pa da, buljon. I onda šta još stavljam? Vode, malo biber, da, i sve paprike na kraju, da. I biber i soli i to je to. Čak sam zaboravila biber danas, izvinjavam se. To moram. Au, to neće biti. Ja nisam baš siguran da su moji mama i tata ostvarili svoje snove u toj Jugoslaviji. Ali to što je moj otac uradio kad je došao, naselio u Rumu, moj rodni grad, bio da se on odlučio da se uči masu stvari. Radio kao običan fizički radnik u gumari, fabrici gume u Rumi, ali je posle posla ostajao na tim nekakvim kursevima. Da, bilo je kurseva između 5 i 7, pola 8 uveče, posle posla. E, zahvaljujući toj večernjoj školi, on je nakon 5-6 godina počeo da radi kao magacioner u istoj toj gumari. Tako da nije više radio kao običan fizikalac u... Ne, u procesu proizvodnje. On je mogao malo da sedi po strani, da dokoni, što bi on obično rekao. Jer u mojoj on tad naučio da piše, naučio da ispuni razne liste, otpusnice, iskaznicu, šta ja znam. Umeo čak da sastavi i budžet. A budžet, znamo svi da to je najteže. Nedrome. Malagile. Sukare. Drome. Ja. Gelem, gelem, lungo nedro mea. Malagile, sucare, drome. Java. Kongres Saveza komunista Jugoslavije, Sava centar, Beograd. Sastali se svi predstavnici komunističkih partija, republika, da razgovaraju o Jugoslaviji, o budućnosti Jugoslavije, o našoj budućnosti, o mojoj budućnosti. I tamo, u direktnom prenosu, cela delegacija Slovenije napušta kongres iz protesta. Mislim, 10 ili 12 članova. Vidim u direktnom prenosu neki od njih izlazeći i plaču. A ovaj što je neki zamenik delegata, ne znam, iz srpske delegacije, na kongresu, jedan od glavnih, on viče preko celog kongresa.
Samo vi izađite, samo vi ajte, kud ste pošli. Samo vi ajte, ali molim vas jednu stvar samo. Zatvorite ta vrata za vama i to dobrano. Ja shvatam, Bože dragi, ovo ne možemo zaustaviti. Biće rat. Hoće da pa do Jadrana. Kaniska, sajno Đerdana. Ibland kan jag börja gråta nu. Nu hör jag sången. Det är lite vemod och så. Okej då. Kom igen. Sjung för oss. Ack, värme, land, du sjö. När du här ligger land. Du krona. Bland Svea rikes län. Och kommer jag en mitt i det förlovade till Värmland jag ändå återvänder. Ja, där vill jag leva, ja, där vill jag dö. Om en gång ifrån Värmland jag tager mig en mö, så vet jag att aldrig jag mig ovdje. Nisam voleo biti sam. Često bih umeo zaspati uplakan. Majke ne bilo tu i niko se nije brinuo o mene. Bio sam sam usamljen, zaboravljen. Nisam imao šta raditi. Nije bilo lako zaspati. Čim bi nešto šušnulo u mraku, ja bih pomislio da je nešto nadprirodno. Prvo bih zaplakao. Onda bih dozivao majku. Ali sam znao da se ona nikada više neće vratiti. Sine, mite, maha, čino, jediče, odlučila sam da se odselim iz Kurupa za Vekfer. Grad 250 km severnije od Skurupa. Htela sam da postanem musikola čist.
da glumim u mjuziklima. To je bio moj san. Nisam baš imala neko iskustvo što se tiče gluma. To je prosto bila jedna... Tako da sam našla ovu srednju glumačku školu i tamo sam počela. Svakog vikenda sam išla kući za skurup. Svaki petak ja sedim na voz za skurup. Odselila sam se od kuće posle osnovne škole, pa... Htela sam da dokažem tati da ja ovo umem, tako da sam bila jako vredna. Pokazala sam ponos na svoje ocene, bila sam najbolji đak razredu. Htela sam stalno da me tata pohvali. Ali to se nikad nije desilo. Podelili naše životne priče za vama, ili delove naših životnih priča. To ste vratno razumeli da su naše životne priče, a? Ili delovi naših životnih priča, sećanja koje mi rado smo želili da podelimo sa vama. Hoću da se zahvalim Kulturnom centru i Inđije, Saši Milivojeviću i svima vama večeras ovde u publici što ste nam odobrili kulturni azil, da radimo kao glumci ovde večeras. To nam puno znači. Da radimo to na našem materijalizmu. Srpsko-hrvatskom ili bunjevačkom ili koje je bio. Subotičko-rumski. Sad, pošto ste posetili našu dnevnu sobu i to što je bila kuhinja, kako kažem, u istom, imamo ovde kuhinju tamo iza vas, onako vrlo malo, skromno. Bi mi nekako ugurali tu kuhinju ovde u centar i rado bi podelili se vama parče hleba i koju kašiku supe, ali? Čorbe. Čorbe, izvini, možeš ti da ispričaš dok ja ovde? Sam malo praktičan. Ja sam napravila jednu čorbu. U receptu moje mame kuvarice, da li je? Ništa posebno, ali fino je. Ja ovog puta nisam ni luk sečko. Nije ni luk sečko. Ja sam pozajemila ovaj šank ovde u kafiću, pa sam pravila. Čekaj, to je zvučak. Da, to je na zvučniku nam je na vas. Na zvučniku, evo to je u Inđiji samo. Da, u Inđiji na zvučniku. Evo, znači, napravili smo malo čorbice od sočiva, paradajz, malo paprike, vrlo jednostavno. To se zove zvučnik čorba. Zvučnik čorba. Inđijska zvučnik čorba. Ajde, pridružite nam se. Fino je, sve je vegetarijansko, posno je. Čekaj, imamo i hleba. Ja nadam se da će to da bude fino vama. Ide na bodom ili koliko hoće? Koliko ko hoće, ima ovde dosta za sve, ja mislim. Kasno da se srpše. Da, smisli, kako da ne mislim. Dođite, jedite fino, baš je, ja mislim da je, ja se nadam da je fino sad. Kad migriraš, onda shvatiš da je sve praktično. Da, praktično, evo možda za hleb. Za hleb, tu.
I onda možete ovo da koristite za tanjire. Tako, gledajte na stranu, tako fino. I dođite. Izvolite. Molim. Švedski stoj, taj stoj koji je proizveden u Švedskoj. Švedski stoj, ne postoji švedski stoj. Ajde, nemojte se stiditi. Dođite neko. To je tako kad ziš. Pošto smo se mi ovdje izdivanili, ja i Željko, treba nešto isto kao što bi umjecire. Izvolite ovdje. Ajde, izvolite. Nemojte se stiditi. Izvolite, evo. Željko, idi okolo. Možete? Možemo se pomoći malo. Možemo se malo. Možeš da mi pomoli za ovaj djelik koji se bude malo volao, da to ide malo skruže. Znači, skruže italijanska, bez glutena. Poslužite se koju kašiku, samo da probate. Sad možda nije dovoljno slana, ali to bolje. Izvoli. Evo ovako. Uuu, zapinu mi je. To su 2, 3, jel da? Ja što nisam nikad u pozorištu jela, evo, to življe. Ovo je dođe, ovo je njih tako da ovo... Ništa, da vidite kako je. Da. Što je to življe? Evo, izvolite. Evo, da možemo se... Mene i sada. Jeste? A, super! Popustio Tanja. Popustio Tanja. Mora da se drži na ovoj. E sad, tu ima još ovih. Nemojte se stiditi, narode. Dođite slobodno. Samo morate malo... Ja sam nadam da bude recept. Može recept? Vrlo je jedno sada. Hvala se. Željko, kod tebe su kašike? Željo! Evo i... Dolazi, aha, aha. Evo, ko nije dobio još. Evo, dobro važi, kako hoćete. Nemojte se stiditi, morate na sredini držati ovaj. Lijepo! Ovdje ima više kašik, proti štima. Za brogu. Ne sam ukada! Sopim si jedno mjesto. Dobit ću resep. Malo kaj, kao jednu italijansku varijantu. Malo poslije. E, evo i dam te stigo. Evo, dušaću ti malo. Pijana? Ajde. Dušaću ti malo.